Karcinom dojke mi je dijagnostikovan u martu mesecu 2018. godine. U tom trenutku, onkolog i ja, sva svetla vam se pogase, krv se u žilama zaliti. Samo saznanje žene šokira. Ja nisam bila šokirana, ja sam taksativno završavala sve što se tiče zdravstvenih pregleda, ali po pitanju duše, zato i pričam sa ovoga mesta, šta se zapravo desi kada dobijete karcinom u duši jedne žene? Desi se veliki bol. I kada bi taj rak znao da ispriča i kada bi znao da kaže kako i koliko je neku ženu ranio, možda bi to bilo bolje. Ali ja sam kroz asocijativno pisanje izražavala sve ono šta je mene bolelo, koliko me je bolelo. Sezala sam toliko duboko u neke odaje svoje duše da zapravo nisam ni znala koliko sam ja jaka žena i koliko ja mogu da izdržim. A verujem da to svaka žena može. Izlazeći iz tih dubina, izlazeći iz tih ponora, izlazila sam jako, jako povređena. A kako sam izlazila? Pa izlazila sam tako što sam videla svetlo. Videla sam da mogu, da hoću, da želim. I videla sam veliki izazov u karcinomu. Svakoga dana sam besumučno pisala, dok nisam shvatila da ja zapravo pišem kako se osjeća žena koja dobije dijagnozu karcinom dojke. I svoje terapije lečenjem, asocijativnim pisanjem, nastala je knjiga koja se zove 50 staklenih perli. Imala sam žarku želju da dopredu što više žena, onih kojima je rak dijagnostikovan, isto kao i onima kojima na sreću nije, jer knjiga zaista jeste poruka ženama koliko je preventiva važna. Idući od izdavača do izdavača, niko nije hteo niti želeo da je objavi, baš zato što su se plašili ove teme, da je tema neinteresantna i da tema nije popularna. Međutim, ja sam smatrala drugačije. Verujte, velika je stvar odlaziti kod doktora redovno. Velika je stvar za vaše zdravlje odraditi preventivu. Jer ako imalo volite prvo sebe, zatim vašu porodicu, pa 5-10 minuta samo pregleda, 15-20 minuta boravka kod lekara, to je zaista veliki uspjeh koji vi doživite u toku jedne godine. Ali ako se već rak desio, onda vam savjetujem svim silama da se borite. U ratu su sva oružja dozvoljena. Ja sam ih koristila. Molim vas, drage žene sa mesta, žene koja je prošla kroz golgotu, šaljem vam puno ljubavi i šaljem vam puno hrabrosti i šaljem vam poruku da ste u svemu same i samo vi možete da odlučite da li želite ili ne želite da živite, da li hoćete ili nećete da živite. To niko umjesto vas ne može da odluči.